pa da pređemo na moj build. Može. To je taj šećer na kraju. Da. Čećerić. Dakle ovako, prvo i osnovno htio bi se ispričati ako sam nešto krivo napravio, zato što još actually nisam nikad kao player igrao 5. ediciju, nego sam cijelo vrijeme DM-o to. Ali iz ovog kaj sam zapravo ja sam si zamislio lika, vrlo sličnog tvome, samo što moj lik ide jako u melee, ide u samu akciju. Znači tvoj, koliko sam skužio, tvoj lik je na taj range, moj lik je znači totalni infiltrator, što između ostalog je SSN archetype i radi i ti imaš doslovno, imaš 7 dana da se prerušiš u nekoga i da infiltrataš na neku bazu. Zapravo tip je, ako ćemo baš, tip je više infiltrator, a dobro. Ne, imaš assassin i zove ti se, čekaj sad ću ti reći, kako se točno zove taj trait. Čekaj sekunda. Ti poprimiš obilježa nekog kako si zamislio. Da, i to košta, ne znam, 25 golda, u 7 dana ti doslovno napraviš cijeli research, papire, sve, znači ne gledaš si doslovno ko da gledaš Leone the Assassin, znači imaš putovnicu, ovo, ono, promijeniš si identitet, doslovno, ono, born. I doslovno rokneš lika, uđeš u nekakav, ne znam, nekakav guild, uđeš unutra, infiltrataš to, rokneš bossa i to je to. A rokneš bossa jer možeš to. Izbodeš ga. Da. To ti se zove Infiltration Expertise. Znam. Uglavnom, ali to počinje na 9. levelu. Samo pitanje jedno prvo. Do kojeg levela se radi? Do 20. levela? Ne, ja sam, znači moj build radi do 13. levela. Htio sam inicijalno do 10. levela napraviti, ali neke stvari se nisu baš podudarile. Tako da sam napravio do 13. Dakle ovako, počinjem sa rogue. Odmah počinjem drito u roga i ok, sad da ne pričam prvo 2 levela, svi znamo imaš sneak attack, zato dipaš u roga i tako dalje. Znači na 3. levelu nam postane zabavno di uzimam SS-a. Da, uzimam SS-a iz isključivog razloga zbog tog praktički autokrita, di si ti kad si hajdan, odnosno kad si čekaj, ability s kojima ability ćeš krenuti? Znači, ovako, primarno mi je dex, naravno. Znači, kad god da rolaš, sve stavljaš u dex. Prvo, znači najveći roll, ili character point by system, uvijek ide u dex. Poslije toga, jer ćemo multiklasat, u još zapravo slične klase kao ti, ja idem u multiklas fightera, idem klerika i dipam u ovoga warlocka. Radi heksa? Radi heksa i radi invisibility. Znači idem 3 levela u warlocka radi invisibility, jer dobijem drugo levelske spellove. Tako da dosta su mi bitni, isto tako najbitniji je normalno dex, onda poslije toga ide wisdom i kako god hoćete dalje. Naravno, htio bih reći samo da je moj build je isključivo ograničen na PHB, ne je ograničen, nego radio sam ga iz PHB-a. To znači da kad kupiš Dungeon Master's Guide, Monsters Manual i PHB, možeš napraviti ovaj build. Do 13. levela si ovo kaj ću ja sad reći. Znači, htio sam namjerno tako da čisto bude za one ljude koji nemaju sve knjige, kao Zanata, Retaša i tako dalje, da bude na PHB-u ono kak je odmah i napravljeno. Ok, znači Dex nam je prioritet i dalje manje više kako hoćete, osim Wisdoma, jer će nam trebati za klerika i trebat će nam za, između ostalo ovakve... I karizma? I karizma je za Warlocka, da, ali... 13 mora biti. Da, kažem, za sve, jer pošto je ovo multiklas, po pravilima ti moraš imati 13 pa nadalje. Mislim, treba ljudima reći, znači za svaka klasa, ako se multiklasa, nije ograničeno multiklasanje, što je malo bez veze, ali moraš imati za svaku klasu. Da, recimo kod nas sam ja napravio ona pravila, homebrew sam ekstra tablicu kojom si... Da, zapravo promijenio sam cijeli multiklas gdje sam ga otežao. Baš zbog ovakvih stvari.
jer ovo su game se ne zna nosi sa time, ne zna se nositi ali sa recimo par tvoj build, buildovima. ono što je super kod tvoj builda, ne trebaš ništa multiklas. Ti si solo, single, da. Jednostavno otvoriš PHB i to radi. Tako. To je to. Dakle ovako, treći level, očito zbog autokrita, praktički autokrita, SS-om. I tu zapravo stajem sa Roguom i onda idem fightera, zapravo sorry, ne fightera, nego... Koliko strengtha imaš? Ali nema god. autokrita. Nije auto, to se tako kaže, nije autokrit, ali skoro pa je kad objasnim do kraja. Ali pričali smo sad na mom buildu da moraš doći, da do kraja. Kad dođem do kraja, onda će biti autokrit, vjeruj mi. Zašto? Zato što imam jako malo šanse da ne kritam. Uglavnom, sad tu stajem sa Rogom na trećem levelu i sad tu dipam u Warlocka. Odmah na Warlocka ideš? Da. Odlično. Odmah na Warlocka i uzet ću sljedeće 3 klase za Warlocka, odnosno bit ću sve zajedno level 4, 5, 6, znači 6. levela karaktera. Treći level Warlocka, treći level Roga i Warlocka, kao što sam rekao, iz razloga zbog Hexa i zbog Invisibility. No? Znači već sam na 6. levelu, imam cijeli arsenal od Warlocka i od Roga. Znači tu sam već na 6. levelu, sam onak pretty mean, ajmo reći. Di doslovno bacim... Pa baš i nisi. Jesam, zašto? Što se tiče damage outputa. Ok, ali... Super si i stealthy si i brutalno. Znači stealthy sam, imam sneak attack. Apsolutno. Imam sneak attack, znači svi napadi su mi... Jedan napad imaš. Da, za sad. Ali hoću reći, sve mi je sa advantage-om. Svi napadi ću mi, zato što imam invisibles. I sad je tu praktički zagarantiran taj crit, jel? Okay. Nije zagarantiran, ali ima velike šanse da ga... Samo da opet ti ne želim... Zašto? Zato što sam surprise-o jer sam invisible. Okay. Stealth, ali pazi sad, rolam stealth sa advantage-om. Zašto? Zato što sam invisible. Kužiš i onda rolam stealth sa advantage. Znači velika je šansa da ću proći ta stealth ako si me tu htio prekinuti. Da, ali ovo se odnosi striktno na jednog encountera. Da, tako je. Znači, moj build se zasniva kao assassin, da infiltritam, uđe unutra, znači, tako je, da. Znači, da dok vi pričate strategiju, odvijate kako ćemo ući unutra u dvorac, ja uđem u dvorac, dođem do bossa i prežem. Mamo je već tamo. To je poanta, jel? A ovaj vrata razvaljuje, tako. Da, jedan vrat. Uglavnom. Ok. I sad sam tu, treći level Warlocka, 6. level karaktera i onda dalje idem na fightera. Fightera buildam punih od 6. do... od 6. do... trebam doći do 5. levela fightera, do 11. levela... do... Od 6. do 11. levela. 6. do 11. Da, od 6. do 11. Znači 7, 8, 9, 10, 11. Tako, bravo. Do 11. levela lika, znači tu dipam fightera do 5. levela zbog extra attacka, zbog extra zbog sveg što zapravo spomenuli. I onda nakon toga idem u klerika. A čekaj, uzeo si pod klasu si koju uzeo? Za fightera? Nisi da Battle Master. Ne, za fightera sam uzeo championa. Zato čisto da još više taj crit, da još više oplemenimo, ajmo reći, da ga jednostavno da postoji veća šansa za crit. To je kasnije kroz kombat, ako nastavi se kombat da imaš više šansa za crit. Tako je, da, jer ti povećava šansu i 19 i 20 možeš kritati, jel? Zbog toga ide champion. I onda, naravno klerika idem zbog war domena, zbog toga da mogu, nego da mogu bonus akciju koristiti kao napad. Ekstra napad? Po wisdom modifier? Ne, mislim da ne radi to. Mislim da ne radi ekstra napad, nego jednostavno možeš
Da, zapravo, možeš da, ali što se zapravo, da mogu imati zapravo, tu da mogu imati više opcija, ajmo reći, jel? I dobiješ ekstra 10, možeš dodati na napad. Znači tako da će ti napad... Zašto 10? To je njegov channel divinity. Kako misliš 10? Dobije 10, može dodati 10 na napad. 10, aha, roll, da, okej, dobro. Ja se ne brinem za te rolove zato što svi moji rolovi kad sam invisible imaju advantage. Znači onda to već praktički pogađam malo. Samo prvi. Okej, taj prvi mi je najbitnije, da, okej, taj prvi mi je najbitniji. Jer ako pogodim prvi, sve ostalo ide na to. Znači action surge i tako dalje. Ne, mislim, ne, samo prvi, samo na prvi napad dobiješ sve. Ostalo ti dobit će napad. Defaultno ide, da. Znači dobit ćeš od ti postaneš vidljiv automatski. Dobit ćeš sneak attack-a će se, to tako? Da. A iza toga kad je dolje ekstra attack-ovi, to ne ide više. Znači možeš napraviti, možeš napraviti ovako, sljedeće možeš napraviti. Čekaj da ti objasnim. I da se sakriješ, samo. Da si invisible i da sakriješ. Ne, slušaj, znači poanta je da dođem do bossa i... Kužiš, znači invisible sam, bacim hex na njega i onda rollam damage sad. Znači hex mi je 1d6 nekrotika i onda dalje, jel, kak sam sad izračunao, odnosno prije podcasta smo skužili da još dobijemo duelinga plus 2 na napad i tako dalje. Uglavnom tu se to nasteka, velika je šansa da ću ga pogoditi. Ogromna šansa. Ne, pogodit ćeš ga 100% zato što imaš plus 10, možeš dodati na napad. Između ostalog. Šansa je 100% da vidim da li sam zaboravio šta. Samo, znači hex, kao bonus akcija mi je 1d6. Cleric, War Domena. A koliko level Cleric? Ako sam sad na 11. onda... 2 levela, da. Zapravo komotno može ići do 12. levela jer mi je samo bitan taj prvi level zbog te War Domene. Ali na drugom levelu, ako idem drugi level, onda ću dobiti taj Channel Divinity. A plus 10 na napad, to je ogromno. Da, okej, ali kaj će ti ako imaš advantage na te attack rollove? Pa mislim, možeš... Mislim, okej, ne. Jako lako, ja sam puno puta rolao 2 jedinice. Može, da fakat jesi, da. Možeš. Okej. Možeš, 10 za jedan level, a opet dobiješ jako. Okej. Znači, taj prvi ti je zapravo jako. Želiš ga garantirat, tog prvog. Ajmo reći, da, imaš velike šanse, užasno velike šanse da ćeš pogoditi sigurno. I ovoga... To mi je crit, zašto sam uzeo čempiona, da ako mi ne uspije surprise da povećam šanse za taj crit, to sam objasnio. Ali bi ja jedino ako mogu samo... Samo čekaj sekunda. I onda, kaj sam htio za kraj reći, zapravo je ono kaj sam izračunao tog damage-a, zapravo ide ovako. Znači ti na 13. levelu si invisible motherfucker, koji baca hex na nekoga, single target naravno, i onda radi imaš od kritika, imaš duplo sav damage, jel? Imaš action surge, što bi značilo da imamo od hexa 2d6. 4d6 ako koristiš action surge. Zašto? Okej. Da, okej, ćeš opet. Znači, imaš 4d6 od svega, zajedno. Ne, od action surge-a ti ne ide na hex. Od criticala dodaješ, znači hex dodaješ... Na sav damage roll, kaže critical hit je, zapravo dodaješ rolaš ponovo sve kocke, tako, od damage. Znači ti doslovce dobiješ na hex, za 4 tih napada dobiješ 8d6 samo od heksa. To je ono što sam tebi govorio, mislim da nisam dobro izračunao nešto. 8d6 samo od heksa. Znači, prvi udarac, 2d6. Ali nije da ti se hex računa po napadu.
Naravno. Po napadu, po udarcu. Po strajku, tako je, po udarcu. Strajku, koji Hunter's Mark. Je istina, svaki udarac je istina. Znači to ti 86... Još si onak razmišljam i gledam si nešto sam tu samo krivo. prvi je krito garantirano, ali tako? Taj prvi koji je bio... Surprise rundu ima. Da, ima cijeli trn ima surprise. Sva 4 napada sve što bacim je dug. Tu rundu su svi krit. Tako je. I sad onda imaš, znači... To sam se ja pitao, to sam ne istraživo. 86 od Heksa. 86 od Heksa, evo ti ovako. Gdje je ovo? Znači imamo 86 od Heksa. Imamo Sneak Attack, to znači da imam Sneak Attack treći level roga, sam imam 2d6, jel tako? 2d6 imam od Sneak Attack. Imam od rapira, imam 4d8 plus 5, naravno ok, plus 5 ide na kraju svega, plus 5, to je modifier od Dexterity. Računamo, znači želimo Dexterity dovesti na 20 što prije. Ok, imamo 4d8 i imamo zapravo sve zajedno mi je 8d8 mi je od rapira. 8d8. Da, jesu 4. Tako je, znači 8d8 plus 5. Imamo, znači Sneak Attack ima je 2d6 i od Heksa imamo 8d6. 8d6 i to ti je sve zajedno, daj mi digital neki. Znači ovako, kako se kalkulira average? Znači to me danas Mihael naučio. Shout out to Mihael. Znači ovako, 8d8, najmanji broj mi je 8, ne. Najmanji broj koji mogu dobiti na 8d8 je 8, jel' tako? Ok, najveći je 8 puta 8, 64. To znači da 64 plus 8 jednako 72, podijeljeno na 2 je 36. To je average. Znači tu mi je average 36. 2d6 mi je average, znači najmanje što mogu dobiti je 2, najviše što mogu dobiti je 12 plus 12 jednako 14, podijeljeno na 2 je 7. Znači tu je 7 i 8d6, najmanje što mogu dobiti je koliko? Ne, 8. 8 puta 6, 48 najmanje. 48 plus 6, 54. Svaka daje jedinicu, znači 8. 8 i najviše što mogu dobiti je 27. Ukupno ti je 27. Ne. To ti je 27. 8d6 je 48, znači plus 48, podijeljeno na 2 je 28, ne 27. 28. I to znači da radim average... Ako radiš 8d6, onda ti ima najmanje 6, a ne... A 8, da. 8 kocki. Znači to je 36 plus 7 plus 28, 71 average. Na 13. levelu. Da ti začuš. Koje... Ali pazi, ja sam sad ok. Ja ne moram ni dot na ovo. Dobro. Ali tvoja situacija, znači ono što se razlikuje između tebe i mene, što je tvoja situacija specifična i zapravo jako rijetka, ono što je kod mene je, što ova situacija se doslovno može dogoditi, mi pričamo o tome kako ćemo infiltrirati dvorac i uđemo unutra napraviti 71 damage, još nije ni počeo fight. Da, ti se računao sad za prvu rundu, to je za Assassinate. Tako. A on radi u normalnom fightu bez Assassinate, radi više damage. Već mu rekao taj continuous damage. Kao u nakon Assassinate, jel? Ok, da. Ali on je level 20, ali ja sam level 13. Ne, na levelu 13 mislim da radi mi imam average. Minimum 100. A to je zbog ono što dodaješ 10 na... Znači što dodam 50 i... Da, to znači da... On ima taj super advantage. To znači da ja recimo... Triple advantage imam na 3.20. Znači to je, od čega taj ide od Battle Mastera, ali tako? Od čega? Taj ide plus 10 na damage. Od Sharpshootera, da. To znači da si ja uzmem fit, sharpshooter, da bi radio Ne bi, ali sa rapirom ne možeš da, znači, možeš sharpshooter jedno... Nemaš za one-handed, imaš znači imaš samo za great weapon i za range.
Dobro, okej. Uglavnom, ja sam Foralik definitivno. Ovak sam napravio to, Za nije... infiltraciju. Pazi, ali nije samo poanta damage, nego cijeli kit njegov je Naravno. poanta. jel? Predator. Koji je invisible, koji ima heksove, warlock spellove. Dobro, nisi još ubrojao te spellove. sve šta Warlocki imaju kao... Naravno. Šta je sa svoje patronom od Warlocka i to? A Kaj sa sam- Patronom, da si uzmeš kasnije. recimo Džinija, mogu bi doslovce letiti. Da, možeš to je više stvari isfurati. Da, možeš recimo, svašta, pattern ti daje, svaki pattern ti daje drugačije stvari. Uzmeš one... S tim da ja osobno malo, mislim da ne bi uzeo Championa. Ne, Championa nikako, Znači, Battlemaster. A meni je poanta bila taj crit. To mi je bila poanta, zato sam A išao crit za ćeš? Championa. Krite ne treba, mislim, Kritaš. kritaš tako Kaj i ne tako, kritaš? i ideš na Assassinate, a kasnije ti mislim da puno veći efekt imaju superiority dice-ovi. Tako. Jel, jer fakat su ludi to. Znači, treba biti na Battle Ja Master. mislim da da. Ok, da promijenim na to na Battle Master, imao bi još veći utility od svega toga. Apsolutno. Da. Apsolutno. I puno veći damage. Output bi imao puno veći. Da. Da. Jer doslovce bi ono, doslovce bi ga tripo, znači tripaš ga, Da. prvo ga tripaš i onda imaš advantage na njega, znači kritaš ga, mislim, Kako recimo A boss sjedi u stolici nema i veze. jede ručak. Pa ne. A jebi Kaj ga, ga tripaš? povučeš Ne, za noge. ne ga lupiš, Ne, povučim u stolac, Pa to. tripaš. ili ga lupiš ga ono po... Čekaj, ali poanta Znaš kaj? toga je da dobiješ advantage, ja kao stealth lik imam Imaš veći veći advantage. Ne, okej, Kaj će mi ne pričamo o tome. Pričamo o tome da želiš uzeti nekakav artefakt koji ti predodaje i u prvoj Assassinate rundi i kasnije kroz fight. Okej, da, Champion jasno. ne daje ništa Kod predodaje. tripa teka ti dodaš još 1d8 damage gore. Da, ali ne trebaš ti imaš puno više opcija. Tako? Imaš masu Ne, opcija, imaš, pusti znači, kritat, imaš da. ono I ti ćeš, doslovce... ti ćeš kritati i superiority dice isto Tako. rola, da. Vidi se da se vi igraš u player jako Da. da. Tako da ono, taj average je još veći. Da. U tom. Ja bi iskreno odjednom mogu igrat 8 likova. Sara, koliko... Već ih imaš tu sprema, evo, D&D Beyond. Pa ja bih koliko ih imam, ću da vidim koliko ih imam. Evo, čekaj, imam jedno pitanje. Zašto mislite da većina power buildova, mislim, da li mislite da je malo premonotono i lame, kad većinu power buildova uvijek Snimao sam dipa damage-u. u action search i skoro uvijek dipa u assassinate? Da, Pa to većina znači, te- to znači, jedan znaš šta ti to govori? To znači da su te dvije stvari da su pre... To je problem cijele pete edicije, po meni. Ma. Što se baziraju, evo ti fightera. Znači, doslovce, jedino kaj si isplati uzeti je Battlemaster. I ajde Rune Knight zbog tih nekih fičara, ne? Da. Dobiješ. Ne, ali to je kasnije, znači ako gledamo sami striktno PHB. Znači jedno Battle Master. Battlemaster Da, je... da. Mrcina je ona, preopke, da. To je to, da, iz PHB je jedno Battle Master. Kasnije čak i imaš u Taši, imaš i u Zanataru, imaš Mislim, dobri borci. kažem... Rune Knight mi je jebena stvar. on isto igra, dobro da. pokao. Kur što su oni, recimo Monk, po meni je užasno podkapacitiran, ono, najgora zapravo je ispada na kraju. Po tebi, ali po meni nije jebata. Znači, pazi, samo jedna stvar koja je Monka radi ono totalno viable je fucking Stunning Strike. To je ono... Ali pazi, Stunning Strike, Pa nema me zajebavati. da smo mi došli na Pa ti si 10-11 level, fucking... da smo mi došli na 10-11 level, znači ti radiš Constitution sektor, ti nisi imao sreće na kockam. Pa, ali ne znam, Nisam nisam sreće. sreće. Pa znam, ali nikad. Znači DCM uopće Znači, nije pazi, potrebe. ja sam fucking... Sjećam se tog fajta. Ja sam fucking Frost Giant. Znači, on ima, ne znam, plus 8 ili plus 10 na taj modifier. Mislim da nisam veliki serijski, Ja to isto igrao. Ne, to je bilo za Fire Gianta. To je Fire Giant. Onaj Frost Giant, šta je bilo ono šta je tebe krito? Njega sam stanio. Njega je stano, da. Suludo jebota. Ali to ti ovisi, kažem ja, kocka. Takav utility je dobar za onak normalni D&D, nije baš za power build. Jer power build je bitno da samo onak ubiješ nekoga, a ne da ga... Power build, po meni power build je da nešto što trga igru. Ja volim Monka. Volim ga, sam ga igrao i stvarno Monk mi je ono... Tvoj Monk je bio... Ali daj zamisli da sam imao puno slab, da sam imao ove ability koje sad imam. Koje imam na Flaviju.
Znači, imao bi 15 AC i output bi damage onak po rundi na 6. levelu 25 max. Pa to je već Razumiješ? normalnije. Ali, mislim, hoću Hoćeš reći da ovisi jako nije normalno da u petoj edici, ability. u prvoj, A nije, u drugoj pokazano, edici, a u drugoj Monk edici ima- Georg imao 7 hit pointa. Ti si imao plus 4 Dex modifier, imao Plus starta, pet. plus 5 kujiš. I Wisdom plus 4. A ima one multiple udarce i to, na sve to se, jel, mislim da... I imao sam neko ono ne koplje. Da ja nisam Nije, on smatra Monka da je downgrade, ali po meni je Monk Je, jedan od jačih drugih klasa. Po mom iskustvu je Monku early-u carry-a cijeli party. Da. Užasno jako early, zato što U početku ne možeš da, ga prvi pogoditi, par to levela. radi damage-a, sposobanje sve. Ali evo ti, Ali Šta pada. znači early? Pada, Meni pada. early znači do 8. levela. evo ti, 4. level, Ok, ja moram tipa, ja bih rekao, ne znam, do 6. evo ti 4. level. Kaj pričam? Na 5. levelu Mage baca Fireball, mislim, kaj pričam? Da, Monk je jako skrenao, da. Pa nije Fireball tak nešto, Monk ne znam šta. nema dobru podklasu, po meni. Znači nema... Znači ni uz Tašu, ni uz Zanatar, ništa. Ne, ko da su ga zanemarili. On je cool za igrat. Fakat je cool za igrat. Ne. Ono, baš mi je bio gušt ga igrat. Gušt. Koja, ne znam. Ali podkapacitiran je po meni, definitivno. Da, ja nisam nikad igrao, uvijek mi bio Jer dosta. pazi, ti si limitiran u 1000 stvari. M si limitiran u oružju, M si limitiran u armoru. Što su dva, ono... Da, ali ti si dvije fucking bitne- Monk koji ima ne treba. AC-17, Da, a gol je. Ne, ja sam imao 19. 19, da. A gol si. Ali sam zrolo, onaka bili te ljudi, imao sam 2018 sam zrolo, kaj pričam? Pa dobro, ali svejedno i da nisi rolo 17 18. i 18 sam zrolo. I da nisi tako visoko rolo, svejedno gol si. Znači, ti kao gol, bez ičega, imaš 10 AC. Pa dobro, uzmeš Barbara i dodaš mu Dex i Constitution. Ali Monk je puno više, daleko više od Barbara. Kako? Kakav Barbar ima stunning strike? Uzmeš... Ili da mu čita koja je njegov weakness, ili kaj ja znam kaj je ono. Znači uzmeš Barbara, uzmeš... Okay, Pa nije te briga, kad si Barbara, ono... Way of the hand Ne, Barbar je bolji od Monka. u Da, damage ja isto outputu. mislim da je. U Ali damage-u, općenito. i u Da, općenito fightu, bolji. Ja mislim općenito općenito imaš bolji. resistance Da. na damage, o čem pričamo. Znači to ti je 90%, Pa dobro, ako hoćeš biti tank, imaš hoćeš Barbara, advantage na saving throwove na drugom da. Kažem, levelu. ako ćeš biti tank, Imaš savage apsolutno. attack, onaj... Monk znači, nije za više da bude tank. Monk je To je to. fora za igrat. Pa, hoću reći, jako je... Naspram drugih klasa je... Naspram Barbara je svestran, puno više. Ali Monk... Da, zbog ovih utility-a, Ali Monk- reflektanje stvari, Ali ono, Monk- stanje. Da ne govorimo o tome kako može uzeti misal i Da, baciti ga na... To je Ali jako zabavno, to je Monk- istina. Što se tiče builda, najslabije, znači nešto mu fali. Ja se nadam da će to uskoro popraviti, jer fakat nešto mu fali. Naprave onaj... Ja mislim, ja to mislim za Rangera. Ja. Recimo Mihael je jako dobro to kad je igrao Rangera je jako dobro analizirao to. Jako je, ne znam, ima nekakve gluposti, tipa, govorimo sad za PHB, Ok. ne govorim za daljnje razvoj knjige, jer masu stvari se popravilo u daljnjim Knjigama. A Monk je ostao isti. Da. Da, Mislim, napraviš tradiciju koja nema... Ranger je opet, Ne, mislim, Gloomstalker. pa da, ali recimo njegovi neki ability su mu totalno bez veze, tipa ne znam, onaj, kak se zove, ne favorite terrain, nego favorite enemy. Fair enemy. Da. E, ali sad su ispravili to. Striktno je ovisan o kampanji. Ali tako Znači, su sad odabere- ispravili sa expertise, da možeš uzeti expertise. Kaj, ja sam Što je super. na početku sam vam rekao, govorim o PHB-u. Da, da. Da, rekao sam. Znači, Čuo sam. suludo je bilo, znaš ono, ti kažeš, ok, Gianti su mi favorite enemy i kaj sad? I niđe Gianta u kampanji. Da, kažem. Jako je ovisan o samom teritoriju. Ili recimo kaže favorite terrain mi je, ne znam, mountains. Vaša kampanja se radi u, kaj znam, negdje. Pustinji. Da, ono, znaš, ono. Fuck it.
jako je ovisan o kampanji. To znači da ti Dobro, Rangera... zato postoje nulti session i da utananite Pa dobro, DC. to ne znači da svaki DM i svaki party mora raditi nulti session. Da, mislim, moraš Ne, pogoditi. ne, To ti govorim, znaš, ono. Da, I onda kasnije dobiva još kao poboljšanje tog favorite Ma, enemija iz glupost. terena. Ono. Da, Što je suludo, zašto bi dobio poboljšanje da igram znaš, ono. Mislim, gle, po meni, Zapravo ne poboljšanje, možeš odavati novi Monsteri? teren i novog enema. Kužem. zašto se išlo, neki Ranger i Monk su podkapacitirani baš zato kao da ne postoji, da postoji, ako igra neko njih, da postoji neki balans u družini. Znači da imaš jednoga gromadu barbara ili fajtera koji će, razumijem, Sad govorimo da ne ovisiš o partiju, pričamo. ali Govorimo monsteri su brutalni u petoj ediciji. Znači zašto jedan obični ork ima prosječno koliko, 20 pointa. Ali to je jako dobro balansirano, zato što evo, ti diš-outaš ovakav damage. Zato imaju toliko HP-a. Zato što po meni je dobro balansirano, nije da ja su diš-outam, monsteri- ali Monk kao Monk, ako on nema, govorimo, meni je dovoljno da ja Monk imam, meni je dovoljno da ja imam 16 16 ili 17 dexterity sa ovim sharpshooterom. Pjao. Kužiš? Mislim, pazi, ne pričamo uvijek o nekakvom power efficiency, znaš. Mislim da onak najljepši den dolazi kroz versatility part. Naravno. Apsolutno. I onda On je imaš naše Monka. bio ono, E pa to, baš party bio jako dobro. Ti uvijek možeš napraviti brutalnog barbara sa masu strengtha koji je golajat, koji lupa kod cisterna i može tankat sve živo, znaš, ali koja je ljepota tu, to je već ono power jasno. plan, jel? Znači ja mislim da je stvar u tome da sad ima što više efekata u partiju, da automatski može biti DM onda kreativniji. Da svako radi nešto. Pa to je to. I ako je dobar DM, on će napraviti situaciju za Rangera gdje će mu staviti favorite enemy. Da, čisto da se zadovolji. To je zašto sam ja krenuo sa ono kad sam vas vodio, pa smo krenuli sa goblinima, orkovima i tako dalje. Da. Čisto da između ostalog zato što su svi prvo počeli petu ediciju, pa znaš ono krećeš uvijek od goblina. Da, štakori, banditi, goblini. Da. Ali ne samo zato, nego zato da Mihaelov Ranger nekako dođe do izražaja. Kasnije sam ja to prebacio u Giante i onda on promijenio favorite enemy u Giante, ali osjećao sam cijelo vrijeme od njega da mu nije se osjećao dobro u svom karakteru, odnosno nije dobivao glory kakav je htio. zašto sam osobno mislim da sam možda ja, ja sam igrao tog frontlinera, kuždi ono, mudanju gdje Da, ono Cijela situacija sad je mesinska, znaš. Tebi se nije moglo pogoditi, a radi si masu damage. I pogađaš si non stop. Da, Pa ne, to je ali ono- on mi onaj spear dao, bez tog speara. Da. A imaš ti stade, roll si imao veliki, kužiš. Imaš si u startu Dex plus 4 imamo fire, to je masu. Da. Na prvom levelu. Da, prvo pogađaš, Da. radiš damage, imao si kaj, 18 AC-a, koliko već? 19. 19, posljednji, da. Mislim, ono život. Treba sam 20 imao, One man army. na 8. Onaj levelu spirit 20. nisam dao tebi, dao sam partiju. Da, Ti si da. sigurno. Da. No dobro. Da zaključimo ovo. Daniel, bilo nam fakat drago kad si zabavno. došao. Hvala kaj ste zvali. Naravno. I molimo Zovite hrpu opet. komentara ispod. Milijarde. Komentirajte, ispravljajte nas. Sigurno smo 100 stvari Neko smo pogriješili. sigurno. Pogotovo ja. Recite da li bi htjeli razraditi nekakvu temu jer Daniel je pro game designer kao što rekao. Da li bi htjeli možda nekakvu drugu temu razraditi, zapravo ne drugu temu, nego da li bi htjeli čuti naše mišljenje o nekakvim character buildovima. Ili recimo da napravimo neke mage buildove, mislim, to jest Arcana ili Divine ili tak nešto. Možda neki homebrew i stav. Ili to da, Da. ti imaš neki predlog. Pa, idem samo čekam. Dio svega. Samo čekam green light. Uglavnom, to je to ekipa, nadamo se da vam se svidjelo, da nije bilo jako dugo, ovo ćemo sve ostaviti nerezano i ovako kako je, sirovo i nadamo se da će vam se svidjeti, ostavit ćemo chaptere dole, da se lakše snalazite, to je to, peace out. Znate, like, subscribe, gore, dole, lijevo, desno, sve znate. I daj, ajde malo potpore kanalom, nemojte se sramiti. Sljedeći video možete vidjeti ovdje, subscribe vam je ovdje i
Vidimo se na sljedećem videu. Ćao, Bog ljudi, bao. bog. Vidimo se ljudi.